zaboravili ste? Ko se seća? Ti se seća? Razno razno. Šta smo radili? Radili vrlo zanimljive stvari kad smo igrali neke uloge. Eto. Pa ne sjećate se toga? O pohvalama, o nagradama, o ne znam, o ponašanju, o besu, o... To su radionice. Vi ste zaboravili šta ste radionice. Pobogu, deca. Nema veze. Ovo je jedna kutija sećanja. I tu su neka sećanja i neki mali trenuci sa vama. I ja to kažem kada pomislim na vas, zaista, pošto je to tako meni upečatljivo bilo, nije mi bio upečatljiv određeni učenik, nego jednostavno plantaža banana i Radomir, koji je u prvom razredu izjavio kako on ima plantažu banana, reče Vanja 100 krava. I bio je ponosan na svoju plantažu. Jeste. I sve nas je ubedio da ima plantažu banana, je li tako? Mi smo u jednom momentu verovali da on ima plantažu banana. I to se ne sviđa. Verovali smo na kratko da tebe učinimo. Sljedeća asocijacija, odnosno u kutiji sećanja, je rasprava o muškom i ženskom Vanji. Čemu rasprava o muškom i ženskom Vanji kada je Vanja Gombošev, Vanja Radanović, lep momak, lepa devojka. I onda smo mi došli do toga da ne kažemo muški Vanja i ženski Vanja, da kažemo Gombošev Vanja i Radanović Vanja, ovako. Pa je opet nastao problem jer smo imali Radanović Vanju i Radanović Natašu, pa smo i to nekako razgraničili. Ali dobro, u ovoj kutiji sećanja, ne sjećaš se? No dobro, ja se puno toga sećam. U ovoj kući sećanja su i vaši nestašluci. Vaša stalna priča, najveća pričalica, ko je bio? Ko je bio najveća pričalica? Ljubica Todorović. Ne, ja sećam. Ljubica je imala nešto da kažu. Ja jednu, Ljubica tri. Ja jednu, Ljubica pet. Ja jednu, Ljubica sedam. Je tako bilo? Često sam je opominjala, ali Ljubica često i nije pričala bez veze. Konkretne stvari. Recimo, meni je to asocijacija na Ljubicu. Ljubica pričalica, ali ne bez veze. Zaista ne bez veze. Onda u ovoj kutiji sećanja imam Draganu. Pa imam Draganu i imam, kako se zove, tvoje lekiće, jel' tako, Dragana? Pa, ja ne znam što je to tebi smešno, ali nema veze. I ovaj, kolica koja smo gurali svi i gde ste mi svi zaista pomagali i bili ste sjajni drugari i vrlo često ste je gurali tamo i ovamo. Pa je ona vrlo lako i vrlo jednostavno prebrodila sve te neke teške momente koje je imala. Bilo je dosta u ovom odeljenju u jednom momentu teških i tužnih, jel' tako, događaja. Međutim, ja sam se trudila koliko toliko da vam ulepšam sve to, da vam olakšavim, da vam objasnim. Ali ono što je u ovoj mojoj kutiji je svakako da ste vi bili jedan stvarno sjajan razred. Družili ste se puno i baš ste se puno voleli. Ja ne znam kako je kasnije bilo, odnosno znam koliko znam. Međutim, mislim da ste se malo razišli i razdvojili, ali Bože moj, evo i sad se razdvajate i razilazite se, jel tako? I svako ide na svoju stranu. Međutim, šta je bitno? Bitno je da imate neku svoju kuticu, ova je mala, možete imati još manju, da imate neko sećanje na neki period života koji je, deco, bez obzira na sve, izuzetno lep. Vi kažete, ne sećate ga se, setit ćete se ponekad nekih trenutaka i nekih momenata i shvatit ćete da ste odrastali u jednoj
harmoniji, u jednoj sreći, u jednoj igri, jer ste se puno ovdje igrali. A sada idete na neku drugu stranu koja je opet zanimljiva i lepa i drugačija. Ja znam da ste vi željni da jedva odete dalje i Bože moj da budete odjednom veliki, da uskočite u neke druge cipele koje se vama čine mnogo interesantnijim i lepšim i šta ja znam. Jer Bože moj, sad ste veliki, sve možete. Međutim, imali ste jedan lep, zaista lep period, pun smeta i pun radosti i pun nekog, pun doživljaja koji više nikad nećete moći takve stvari da radite, jer ćete biti malo stariji, malo odrasli, malo ozbiljniji. Pa Bože moj, nije primereno. Da li neko ima neko sećanje da podeli sa nama, da se seća eto, nekog lijepog trenutka, nekog događaja koji je proveo eto ovdje u ovoj školi vezano za niže razrede, za eto taj period koji ste proveli sa mnom. Jel se seća neko nečeg? Ja sećam. Čega se sećaš, Aca? Kako sam te zvala, reci samo. Kako ne znaš? Aca, evo znaju, Aca, Faca. Sećam se kad smo bili na ekskurziji pa sam ja... Bravo! Evo, to je kutija sećanja. Upao čovjek u fontanu. U sred sunce. Sreća, mama spakovala rezervu garderobu. Tako je. Jeste. Kada spominjemo, hoće li mi još neko spomenuti jedan iz kutije? Bobo. Šta je moj Bobo uradio? Malo sam ubio. A zašto? Da, ja pobjegli ste. Vi pobjegli. E, to je ono, da, Boba je jednostavno otišao na svoju stranu. Zato kažem, bilo je svega ovdje. Ne mogu u momentu da se setim svih, ali Boba je otišao u Mek, jer je on želao samo Mek, Mek, Mek i samo Mek. A ja sam tad, Boga mi, jako, jako brinula i ne možeš da zamislim šta mi je prošlo sve kroz glavu. Mislila sam da si otišao ko zna neđu gdje, na koju stranu. Boba se zaputio, otišao čovjek u Mek, nije slušao, nije gledao gdje su njegovi drugari. 300 puta smo vas prebrojavali i posle nekog vremena, jel ti dolaziš, sad pitan iz Meka. Ko ima još nešto iz kutije? Jao! Tako to neće nešto trče, nešto hteli da se pohnu na nešto, ja nisam moga, pa sam njega tamo počela da plaćam. Kada se zatvorim, da se ćem se boli dobro. Jeste, nismo išli na ekskurziju te godine i onda evo još nešto iz kutije, bravo deca. I onda je Andrušev tata organizovao da nas voze zaprežna kola, jel tako? I konjić, i čak je došao i poni konjić. Imamo i te fotografije, jeste. I onda smo sa tim zaprežnim kolima svi išli lepo na Bojanin salaš, jel tako njen gdje mi je Bojanin. Roditelji su oboj nas pozvali, tamo su došli i neki roditelji. Pekli smo rošti, trčali, vitlali guske, patke po salašu. Pa eto, vi kažete, ne sećate se, vidite koliko smo izvukli sećanje. Kako se još sećate? Kad smo se igrali u kućici. Da. Igrali ste se u kućici, čega? Svega. Da, pa su uvijek. I ono, tamo ćeo stavili. Da, tamo ćeo što se nastavili neki ćebe, da smo posetili. Uživali na ćebetu, jel? Čega se... Igrali ste? Yes. Najbolja igra testa. Čega se još sećate? Svađanje s Bojanom. Da, to se sjećam. Često je platila, da. Ja, to se svađam. Uvijek smo nešto sjekali, pa se tu kao tu. Ne sjećam se. Nismo se podnosili. Ja, šestom razmišljamo. Nije da se niste podnosili. Pobog Bojanom, kako to kaže, nismo se podnosili. Pa, da je što ti se podnosili. Nito, čemu se ti sjećaš? Ja sjetila sam se sad jednom, kad je bio sneg pada. I onda je bile mokre noge. I stavili neki, kako se zove, šal dole namo, pošto morali skine čarape, što je bile mokre noge i pantalone. Kad smo bili na
ekskluziju kad smo morali da pevamo da bi se traktor upalio. Znam šta je bilo. Šta ste morali? Pa. Ko tako je rekao čovek? Da. A mi je bilo dupo. Štelice. Ja i Vanja pevali u princezi si reći. Ja, da je pevala. Da, da. Eto, vidite, a vi kažete. I kad ste se menjali sliči. Ja, vidite, menjala sam se sličice sa vama. Da, da, princesa Sirene, ja, strašno. Čega se još sećate? Dejane, čega se ti sećaš? Pa, sećam se, kad su tu uredi stajali, i sad ćemo da vali kada pregledate. Da, i što se pregledali? Ja se sećam da se ti stalno pominjala da učiš, da učiš, da ti sve sutra ću, sutra ću, sutra ću i ostalo na tom sutra ću. Jel? Hoću se, potrudit ću se. Čega se ti, Andraš, sećaš? Kad se se tu? Toga je. Kad, koga si? S kim? A da li se sećaš nečeg lepog? Evo, ja recimo se sećam da je tvoj otac bio najažurniji, on je od svih roditelja najčešće dolazio da vidi kako ti napreduješ, kako radiš i uvek se trudio, zaista se trudio da što više bude uključen u tvoj život i u tvoje školske obaveze i sve što je neophodno i da ti pomogne, a da zajedno dođemo do nekog cilja i tako je i bilo. Ljubičice, čega se ti sećaš? Ja se sećam kad sam učila da pišem u slave i ja uvijek onako stisnem i sve snagi, ja da kada se vas vi pregledate i vi uvijek kažete kao, jao, kao sad ćemo da zovemo Hicno, kao i spela sam crvija, pa ćemo paču. Eto kako ste učili slovo. Zavisli, Jelena. Ja se sećam kad su Davor i Dragana posađali, pa su nas svi stavili krug. E, sad to kaže neka ružba. Da smo shvatili kako tu ružba. Da. E pa to su te radionice, da, koje smo mi radili. Ne znakuju kao kad nešto hoćemo, dignemo dva prsta, kad završimo, pokrenemo kao g. Da, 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 imali smo razdora, da, mi smo u toku tih naših svih godina, meseci, u prvom i u drugom, u stvari, u sve četiri godine smo smišljali s vremena na vreme neka lična pravila, jel' tako? Koja su nam pomagala da funkcionišemo, odnosno mi smo tako se izgledali. Maja, čega se sećaš? Davide, čega se ti sećaš? Jeste, ja sam uživala kad ste bili musevi, tako mala, slatka dečica, busava, jedi jogurt. Čega se ti, Vanja, sećaš? Kad bi neko rekao vama, kao da si ja i Vanja vas plašao, tako da bi pričali tako sami. Lepo. A, sad sam se najveće pisao še. Jeste, najveće sam pisao še. Tog se sećaš. Ja, tog se sećaš. Ne, ja ću puniti. Jeste, ja ću. Ili dalje pišeš lepo žao? Ne. Najlepšu razinu piše da je. A čega se ti sećaš, Adovi? Svačeg. Na primjer. Pa mogu tako. Pa eto, boba si izgubio kad se nas gradili. Ovo što ti si rekao. Kad smo išli kod Bojane na salaš, pa se skoro ispao iz prikolice i toga. Nije to bilo prikolice, što ćeš vidjeti? Što nismo rekli. Ajde. Pa rekao sam sad. Ono što nismo nije rekli. Pa ja sam mogu. To smo zbogljice. A mogu. Pa dobro. Ja sećam u jamku kao kad je nekom bio bezobrazan, onda je bila crvena jabuka. Jeste, crvene jabuke smo imali i crvene jabuke. I onda smo skupljali te jabuke i obično je posle bila neka nagrada. Je li tako? Bravo. Znači, kada je bilo sneg, onda kad smo dolazili kod radijatora, puno smo se igrali, kad god bi pao sneg, mi bi, jel, sneg, i samo malo kada bi prekrio u dvorištu, izlazili smo da se grudvamo, da se ovako, pravili smo sneška, čuda.
se raznih radionica, kreativnih radionica. Znači, imali ste kreativnu učiteljicu i kreativno ste, molim? Opa se stvari. Lepo. Jeste, puno toga ste vi. Zato kažem da sam puno toga mogla sa vama, ja se sećam toga, da ste bili za svaku saradnju i da ste bili za svaki vid igre, za svaki rad, za svaku... Uvijek ste bili spremni. Znači ja šta god sam rekla, vi ste bili spremni odmah tog momenta. I to je nešto što je meni, recimo, zaista onako činilo me srećnom i mogla sam toliko toga. Ne možeš. Šta planirate dalje? Srednju školu. Ali svi planiraju da nastave. Bilo bi zlo. I naopako da nije biti dalje. Jer danas sa srednjom skoro, ali dobro, Bože moj. Nadam se da ćete se potruditi i da ćete ozbiljno shvatiti taj završni ispit. I da stvarno nećete shvatiti deco šala lala ili nije šala lala. Može vam doneti bodove. Da li ste dušo? Ja pričam sa mojim decom, dobro? S ovom velikom decom koja se danas opraštaju, znaš? To opraštaju yes, sa školom. Idu sad u srednju školu. Sa vama ću za koji dan da se oprostim, Davide? Imate malo, to je malo ću doći, ja uvek da vas vidim, nemoj briti. Ovo, šta sam htjela, nemojte, deco, stvarno da shvatite kao igru i kao, ah, šta će mi, neću ja da uradim, ne znam, test iz ovog, iz onog. Ja to ni znam, ni volim, trudite se da uradite što bolje. Pomoći će vam ti neki bodovi u tim nekim školama željenim. Na kraju krajeva, ne moraju da vam pomognu ti neki bodovi. Neka pokažu na kraju ti bodovi da niste uzalud išli u školu. Pa koliko ste danas samo proveli ovde, učili, trudili se, šta god i kako god. Ali pokažite ipak da imate određeno znanje i potrudite se. Stvarno se potrudite, mislim, dajte sve od sebe da opet opravdate sebe, da opravdate svoje roditelje, svoje nastavnike, sve nas koji smo tu negde proveli vreme sa vama. I na kraju krajeva vas same. Šta je, Nicojka? Što se smeješ? Pa ne se smeju da plaču. Jel da? Šta planiraš ti? Pa ništa sredi. A da li imaš određenu neku školu koju želiš? Pa, htjela sam u vojnu da idem, pa sam probala, ali nisam učela. I onda sam, sad ću vjerojatno ekonomsko, ovo je super psihoranje, turističko, ne znam. Pa zanimljivo, vrlo. Šta ti planiraš, Andraš? Ja? Da. Mi došli da se igramo. Došli ste da se igrate? Interesantno, evo gledam. Davide! Ovo su ocene iz četvrtog razreda, pošto je herbarijum u pitanju. Jeste. Pa svi ste imali primjer na vladanju. Dobro, ako ćemo da se igramo, evo igramo se. Ja ću da kažem jednu reč. Nastavit ćeš, ali dodat ćeš moju i tako u krug da vidimo hoće li ta naša rečenica biti kilometarska do kraja. Danas? Ne, nisam hvala. Moraš da ponoviš moju, on mora da, i da dodaš svoju. On mora da ponovi moju, tvoju i doda njegovu. I tako dalje. Danas? Danas ide. Danas idem. Danas idem u školu. Danas idem u školu. Možda? Glasimo. Još jedan. Danas idem u školu. Ima još na ovdje.
Možda. Ispadaš. Izvrni se. Izvrni se. Izvrni se. Rekao je da si igramo. Izvrni se. Izvrni se. Izvrni se. Ljubičice. Ne može ljubičica. Njih smo izostavili. Aca. Sad ti počinješ. Sutra. Sutra idem. Sidu. I ja isto idem. Sutra idem, pa dodaš svoju rek. Kući. Samo jedna. Da. Sutra idem u kući. Kući, da. Učim. Sutra idem u kući, da, učim. Spijem agiju. Ako? Ispadaš, izvrni se. Izvrni se. Majče, kreće. Volim. Da. Ispadaš, ispadaš. Ja. Deca moje, vi ste zaboravili da se igrate. Baš moje. Okej, idemo drugu igru na brzaka.